Vreme je za pregled najvažnijih vesti kojima se bavi današnja štampa. Gost predstavanja je Dragan J. Vučićević, glavni odgovorni urednik Informera. Dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našli. I evo, kada krenemo da prelistavamo štampu, hoćemo da krenemo od Informera, gde ste vi glavni odgovorni urednik. Pa evo, naslovna strana, misterija se nastavlja, Arkanov sef ispraznila tajna policija, to vam je jedna od tema. To je jedna priča koju nastavljam već danima. A druga tema, NATO nam vratio nebo nad Srbijom, istorijski uspeh predsjednika vlade Srbije. Koji smo, koliko sam jutro listajući novine, primetili kao veliku priču samo Informer i mi i samo donekle Večernje novosti. Svi ostali to ignorišu. Zašto? Zato što im nije u interesu da kažu da tako nešto. Pazite, odmah da se razumemo. Ja u NATO mislim sve najgore. Mislim da je to zločinačka organizacija. Nikada im neću oprostiti bombardovanje NATO-a, kao i većina Srbije. Nikada ne treba da uđemo u taj nesrećni NATO. Ako ni zbog čega drugog, ono zbog Milice Rakić. Ali moram pošteno da priznam da je to što se juče desilo velika stvar za Srbiju i veliki istorijski, diplomatski uspeh, podvig vlade Srbije i premijera Vučića. Dakle, mi smo, a da mnogi u Srbiji nisu ni znali, 16 godina zapravo nismo imali kontrolu nad nebom na jugu centralne Srbije. Od Leskovca do administrativne linije sa Kosovom i Metohijom. A kako smo mi to saznali tek juče? Pa zato što s time nismo bavili. Ja sam juče to istraživao, o tome se pisalo 99. posle Kumanovskog sporazuma, dakle o toj zoni zabranjenog leta, kako su je tad zvali, ili zoni restrikcije, kako je NATO sad zove. Dakle, 16 godina mi nismo imali radare, 16 godina mi nismo videli. Mi, kad kažem mi, država Srbija nije videla svoje nebo od Leskovca na niže. Znate, svi ste putovali nekad od, recimo, u Grčku ili u Makedoniju. Dakle, od Leskovca do granice i sa Makedonijom i administrativne linije sa Kosovom i Metohijom, mi to nebo ne vidimo. Nismo videli do juče. Sada ga prvi put vidimo. Veliki uspeh. I to mora se prizna. I mora se kaže, ovo jeste istorijski diplomatsko-vojni uspeh ove vlade i ovog premijera. I svako ko to neće da kaže, svako ko to neće da prizna, on priznaje da se ne bavi novinarstvom, nego se bavi politikom. Problem jeste u tome, draga Svetlana, što se ovde u medijima svi bave politikom, a skoro niko se ne bavi novinarstvom. Ovde se rade stvari koje nisu novinarstvo. Vidite, nas optužuju da smo nekakav službeni glasnik režimskog glasila i šta već ne. A prećutkuju jednu bitnu stvar. Mi smo protiv Evropske unije. Jedini smo mediji u Srbiji koji otvoreno, jedini mediji, uključujući i televizije i novine, koji otvoreno protiv Evropske unije. Mi jedini imamo politiku Srbije, Rusije, ne treba nam unija. Ja se jedini otvoreno zalažem protiv Evropske unije. Ali ne mogu da kažem da je politika Vučića loša, nego moram da priznam da je ona najbolja moguća u ovom trenutku. Jer bolje nema. Izvinite, a šta bi... Dakle, šta bi treba da radimo? Da se foliramo? Da kažemo žabi baba, babi žaba, kako nam je kad isplativo i kako nam se kad više isplati. Ne, mi se ne foliramo. Mi uvek kažemo ono što je istina. Mi u Informeru. I to čitaoci vide. I evo, mislim da ćemo biti u prilici već sredinom decembra, najkasnije sredinom decembra ili najkasnije za novu godinu, da objavimo da smo najprodavanije, najtiražnije novine u Srbiji. Zvanično, po zvaničnim podacima. Jer čitaoci vide ko se ne folira i ko ne laže. I dakle, izvinite, samo ako dozvolite da malo kidnapujem ovo vaše prelistavanje štampe. Dakle, pre dve nedelje smo sedeli na ovoj televiziji. U drugom studiju, ali smo sedeli na ovoj televiziji, imali smo specijalnu emisiju Rušenje Vučića. Vidim da je to glavna tema za sprdnju raznim novinarima, novinarčićima, po vremenu, po onoj CIA televiziji N1. Vidim da oni prosto uživaju, da ne kažem neku drugu reč, kada pljuju nas i tvrde nas, Informer i Pink pre svega, koji se bavimo tom činjenicom. Dakle, činjenicama o tome da se u Srbiji stvara haos. Ali da vam kažem nešto jutros i da kažem građanima Srbije, situacija je danas dve nedelje posle, 10 puta gora. U kom smislu gora? U smislu, Svetlana, da se sada u Srbiji sprovodi pravi državni udar. I nemojte da me gledate začuđeno i nemojte da niko misli da sam lud. I nemojte, dragi gledalci, da verujete analitičarima, raznim Vesnama Pešić i tako dalje, ostalima koji tvrde da smo mi ovde nekakvi ludaci. Evo, ja ću jutros da vam dokažem da je u toku, u sledećih nekoliko minuta, da je u toku pravi državni udar. I došao sam jutros ovde i kidnapovaću ovaj deo vaše emisije, možete da se ljutite, ali tako vam je, šta vam je, da upozorim predsednika vlade, premijera Vučića, da ni slučajno ne putuje u Peking, da ni slučajno ne ide u Kinu. Ako ode u Kinu, u Srbiji će nastati haos. U Srbiji je spreman haos. U Srbiji se sprema haos. Ako ode u Kinu, ovde će biti državni udar. Ljudi, nije šala. Ali kad kažete državni udar, čekajte, polako, sve ću da objasnim. Sve ću da objasnim, draga koleginice. Dakle, ovde se sprema državni udar. Vučiću, ne idi u Peking, ne idi u Kinu.
Ako odeš u Kinu, srušit ćete dok si tamo. Ili čim se vratiš ovde. Napravit će haos. Ko će napraviti haos? Mafijaška hobotnica. Tu mafijašku hobotnicu čine politička mafija, klasična, kriminalna mafijaška, da je tako nazovem. Klasični kriminalci, policijska mafija i medijska mafija. Oni spremaju zlo. Pogledajte sad, ajte sad prvo da razjasnimo šta se to dešava sledeće nedelje. Dakle, premijer Vučić ide u nedelju u bilateralnu posetu Kini. Mali Vučić, mala Srbija, velika Kina, najmoćnija zemlja sveta. I veliki kineski premijer i veliki kineski premijer, predsednik. Taj kineski predsednik i taj kineski premijeri, dvojica maltene najmoćnijih ljudi na svetu, primaju Vučića u bilateralnu posetu. To je svakako vrlo korisna poseta. Svakako Srbija može da ima ozbiljne koristi od te posete. U svakom smislu, i diplomatski, i vojno, i ekonomski pre svega. Ali ja apelujem sada i ponavljam, Vučiću, nemoj da ideš tamo, budala si ako odeš u Kinu. Ja pokušavam dva dana dođe do predsednika Vučića. Zovem ga telefonom, odlazio sam kod njega u kabinet. Ne mogu da dođem do njega, nisam mogao da dođem do njega. Čovek je prezauzet. Vidim da je sad na Ubu, otvara nekakve puteve. Svaka čast. Ali on mora da zna da mu radi o glavi. I moja je dužnost da mu to kažem. Ja sam se video sa njegovim bratom, mojim prijateljem Andrijem i sve sam mu rekao i ono što ću danas reći i nešto što danas neću reći. Dakle, pogledajte sad ovo. Vučić u nedelju putuje u Peking. U ponedeljak šta se dešava ispred predsedništva Srbije? Šta je već zakazano? Štrajk nezavisnog sindikata policije. Ko štrajkuje? Štrajkuju policajci. Neki nezavisni sindikat policije štrajkuje. Nije neki, nego nezavisni sindikat policije čiji je predsednik Veljko Mijailović. A koji je blizak SPS-u. Koga je za Dačićevo vreme u Ministarstvu unutrašnjih poslova na to mesto postavio ovako ili onako SPS. Dakle, prva čudna situacija. Drugo, taj nezavisni sindikat policije štrajkuje ispred predsedništva Srbije. Izvinite, a što štrajkuje ispred predsedništva Srbije? Da li to oni možda pokušavaju da naprave raskol u vrhu države, između predsednika i premijera? Da li možda očekuju, da li neko očekuje, a ja imam neke informacije, da predsednik u jednom trenutku izađe ispred predsedništva i kaže policajci su u pravu i da napravi raskol. Da vas podsjetim, da objasnimo građanima šta se dešava sa tim policajcima. Dakle, oni su u ovom trenutku dobili povećanje plata od 2%. MMF je tražio nula. Rekao je da su policajci preplaćeni. Vlada se izborila, premijer se izborio da bude 2% povećanje plata. I oni štrajkuju i to štrajkuju glađu. Kad se štrajkuje glađu, Svetlana? Štrajkuje se glađu kad je neka izvanredna situacija. Kada ne postoji drugi način da se izborite za svoje prava. Malte ne kad je vanredno stanje. Oni štrajkuju sada glađu. Ispred predsedništva Srbije. Zašto štrajkuju glađu? Ko ih podržava u tome? Pa CIA televizija N1. Dakle, televizija N1 je direktna ispostava, medijska ispostava CIA u Srbiji. Njihov šef je bivši šef CIA. Ona Jugoslav Ćosić, za koga nikad nisam siguran da li je trezan ili nije trezan, da li je zalečen ili nije zalečen. Dakle, ta Jugoslav Ćosić, koji je sad tamo glavni urednik te CIA televizije, podržava i pravi glavnu medijsku vest od tog štrajka nezavisnog sindikata policije. A pre samo 10 godina je tvrdio da je ubistvo premijera Đinđića započeto jednim drugim štrajkom policije. Kako je to onda bio najopasniji događaj? I događaj koji je doveo na kraju do ubistva premijera Đinđića, a sada je to superdemokratski, ne znam, događaj koji treba svi da podržimo. O čemu se radi? Kakva je ovo strašna zamena teza?